Najbolji rukomet i dalje dolazi odavde. Balkan Handball, 15 godina. Prvo iskustvo za tebe, prvo pozitivno iskustvo reprezentacije Srbije u smislu da smo se plasirali na veliko takmičenje. Kako se osjećaš? Pa nije prvo. Evropsko prvenstvo je bilo stvarno prvo. Bilo je baš posebno za mene, ali svetsko je nešto više. Onda moja porodica je bila tu protiv Slovenije, da je strašna ekipa, baš dobro igraju, imaju dobri igrači i igrali smo sa karakterom danas, dobra odbrana, Banda je super branio i možemo da budemo ponosni. Dve različite utakmice u celju sa puno golova, ovde na mali broj golova. Pa da, mi smo hteli tamo da igramo, da imamo, da igramo polukontru i sve, da... Najbolji igrač ikada, Le Meilleur, brat. Ne, ali menjali smo taktiku ovde, hteli smo da imamo jaka odbrana i posle da vidimo. Vodili smo skoro celu utakmicu i igrali smo sa glavom i baš je dobro. Sad može da se slavi? Naravno, naravno. Pa do kraja noća. Napreduješ?